kaže da postoje slova, da su urađeno, da sanskrit, da mi pripadamo mnogim društvenim uređenjima koja imaju veze sa Indijom. Dobro, objasnite mi vi kako mi možda živimo tamo kod njih. Imaš li ti objašnjenje kako bi ti živeo u Indiji? Pa ne znam, imaju te kaste i ostalo. Sad, ne mislim to kako bi preživeo sa tim bolestima i svim tim. Ne kako bi, svi možda živimo. Pa to da je naše prirodno stanište, mi bi otišli tamo. Pa ovi bi se Romi vratili, ne bi živeli kod nas ovako. Ne, oni bi živeli ovako, ne bi otišli u svoju zemlju, je li tako? Ima ih koliko, 12-15 miliona ovde i ne bi se vratili u Indiju, nego bi živeli ovde ovako. Hoćeš to da mi kažeš? Ti hoćeš da mi kažeš da bi sad živeo u Indiji, na ulici ne bi se vratio u Srbiju. A pripadaš ovaj, srpskom narodu. Pa nešto nije logično tu. I nije logično da taj sanskrit ili sve te stvari koje postoje, ja nisam rekao da to nije tačno. I ne kažem da to nema osnova da mi pričamo o tome. Ali ajmo mi malo da pogledamo prvo zašto je neko nama ukinuo ono najosnovnije naše pravo da čitamo ono što su naši stari Srbi napravili u 10., 11., 12. i 13. veku. A ne da mi nameću vizantolozi ili Vizantija ili čak ljudi iz Srpske pravoslavne crkve ko što Irinej, znači njega prozivam, ne prozivam druge ljude, da napravi i da natera da smo mi bili varvari. I da se radi od varvara do Vizantijaca, odnosno Romeja. Zašto? Koje je tvoje objašnjenje vezano za to? Pa nema ga, slušaj. Koje je moje objašnjenje da sam ja nastao u Indiji? Znaš da se često i kod nas nekad kaže oni na nas gledaju kao na parije. Tako je. Tako, a ko je to izmislio? Čije to reče? I to se slažem sa tobom. Pa parije su, parije upravo o čemu pričaš. Znači, taj, kasta. Ta kasta koja je van kaste, koji su nedodirljivi, koji su nečisti, koji čak ne pripadaju... Oni čak nisu ni sluge ili ovaj pa to smo mi za njih. Ne, to smo mi za njih. Ja zato i hoću da vratim naša slova. Mene zato interesuje da vratim naša slova. Neću a kako što... misliš da vratiš? Lepo, fizički. Dođem, lepo vratim naša slova. Za sebe ih vratim prvo i vratim ih da svoje okruženje oko mene, svojim prijateljima napravimo da možda čitamo s tim slovima. Vratim ih kakav je bio srpski jezik. I kako su Srbi pisali svoje vremena. A zašto taj dobri ovaj Vuk Karadžić u Čitanci za osmi razred Gorski vijenac piše na srpskom jeziku, tom pravom srpskom jeziku? 1847. godine, zašto ga piše na pravom srpskom jeziku? Samo mi to kaži. Evo meni da ja razumem. Što ga ne piše na novosrpskom jeziku? Na fabrikovano, falsifikovano. Što ga piše na srpskom jeziku? Što naši velikodostojnici ili naši državnici srpski u 10., 11., 12. veku pišu na srpskom jeziku? Šta oni su pisali? Pričaju ovako kao što pričaju Rusi? Da, baš tako pričaju. Da, baš se tako pričaju. Mi smo sve ovo izmislili što stoje. Mi smo sve isfabrikovali, tako sve. Mi smo preko noći sve to promenili u životu. I zato ti dobri ljudi, ove dobre čike ovako sad ne daju nam nikakva prava više. I mi postao da smo peta kasta, oni izbrisani, ja sam na tom nivou. Znači ja u Srbiji sam na tom nivou. Koji god dokument tražim, šta god tražim, gde god sam suđen, šta god bilo, bilo koji čovek od ovih, ja sam za njih peta kasta. I možda je to objašnjenje. Ali pogledajte i vi gde ste. U svakom vašem problemu vidite da liko od vas može išta da ostvari. Ili bilo šta da pomeri. A da pri tome ne stoji neki ogroman pomak od nekoga, da ja moram da zovem nekog političara, da moram da zovem nekog čovjeka iz policije, vojske, nebitno čega, suda, da bi ja završio najobičniju stvar. A zašto je to tako? Jer mi živimo u jednom uređenom društvu. Živimo. Pa što onda ja sad tražim posle 24 godine prava da bi živeo kao čovjek? Zašto bi mene sad pratili kad sam slobodan? Zašto bi neko pokušao da mi oduzme život? Ako sam svo vreme se prijavljivao svim sudovima. Da li smatraš da ti je ugrožena bezbednost? Ne, ma kak, ja mogu da budem ugrožen. Čovjek je stvoren da se brani. Nema ugroženosti kod Srba, niko nikad nije bio ugrožen. To je razlika između nas i drugih ljudi. Ako, vratit ću se na gospodina Zukurlića. Mnogo sam ga volio, znao je da priča. Ali svi su ga
podizali gore. On dođe ovako, kaže, ja hoću da mom detetu ostanem šehid, neću da budem izdajnik. A 100 godina pre toga je promenio veru. Što misliš da on kaže, čoveče? A ja kad bi sad to rekao, da ja neću da budem izdajnik svom detetu, oni bi rekli da je ovo budalo, slušaj. On izađe mrtav, hladan i kaže, ja neću da budem šehid. Ovaj, neću da budem izdajnik, hoću da budem šehid svom detetu, da je ponosan na mene. I svi kažu. I tako redom. Še veliki mislilac, veliki čovek. To je nesporno, znači ne prebacujem ništa. Ja tražim, ali pošto smo mi, kako ti kažeš, pari, neću da ponavljam to, da ljudi ne bi mislili do te mere da srozavam naš narod, ali veruj mi da nismo daleko. Da su nas potrošili za sve pare u vremenu u kome su oni kod nas. Za sve pare nas troše. I misle da smo budale. I misle da ništa ne znamo. I misle da ništa ne vidimo. I misle da mogu. I prvi udarac njima bi bio u čelo da pokažemo da Vuk Karadžić je bio prevarant i da vratimo naša slava nama. Nema razloga da našu decu naučimo onako kako je bilo. Nema razloga da postoji iole pismen čovek u Srbiji da ne pročita sve knjige koje su napisali Srbi, odnosno srpska država u vremenu kad je postojala. Kad gotovo ni jedna nije postojala. Kako istočno rimsko, dajte mi neku državu da postoji. Istočno rimsko carstvo nije država. Koju državu ti znaš u to vreme? Sad svi čude, ja ih pitam. Ljudi, ko poznaje neku državu u vreme kad smo bili država? Oni svi čute. Oni opet, istočno rimsko carstvo, zapadno rimsko carstvo, crveni, ovako se okreću. Ja kažem, ljudi, koju državu poznajete? Molim? E, to su odgovori gde nema pitanja. E, zato ja želim sa gospodinom Tomom Filom da sednemo, da ga ja pitam, peta rimska legija, šta je, kako je, gde smo mi tad bili? Nema nas, u školi uči decu. Crkva tvoja uči u školu decu. Vizantija je to napravila, u školu uči decu. Sanskrit, u školu decu. Indoevropski narod, u školu, nemoj da me učeš uopšte više u kosovskom boju, Milošu, Stevanu Sinđeliću, koji se prezivao drugačije, da me varaš, da njegova majka koja je bila, ko zna šta čoveče, da mi sad ti pričaš tu, i poginulo mi 100 ljudi zbog Stevana Sinđelića. A on promenio prezime, on promenio sve u životu. Pa dokle oni misle da nas lažu? Šta oni misle, smo mi zadnja kasta? A uvek se pojavi neki Novak Đoković. Nije nikovu nesreću. U tenisu ulože čoveče milijarde i dođe im neki Indijanac i sve im pokaže. E tako će i sada im bude. Sad se pojavio Jugoslav Petrušić. Nisam ja kao Novak Đoković, ali mogu da vidim između redova, ništa nije logično, nisam rekao da sam ja u pravu, nisam rekao da znam ove stvari, nisam rekao, ali ne može Pavke ovako da opstane ko što je do sada opstajalo. Ne može na majke mi da ti uzimaju sve u životu što postoji. I ne može na navodno, takozvano ili ostalo da se zasniva istorija jednog naroda i ne može Sveti Sava da bude svetitelj samo, a da ne bude državnik, da ne bude graditelj, da ne bude lekar, lingvista, humanista i šta ja znam još. Je li to normalno? On može u finalnoj verziji da bude svetitelj. I slažem se s tobom. Znači, kad se završio njegov život, ali pre toga, ko je vocira njegov život? Ko su mu pradeda, čukmu deda i tako dalje? Ko su njegovi preci pre 500 godina? On ne zna ko su mu preci. Pa ko zna, ako nisu znali tada u to vreme, ljudi ko što su oni? Ko? Ko zna kad smo mi tada imali državnost? Znaš kolika nam je bila državnost? Imali knjige, pisanje, kretanje i sve ostalo. Ja pitam ljudi, dajte mi državu i zemlju koja je tad postojala i bi imala strukturu ko što mi imamo, koja je imala zakone, koja je imala tipike, koja je gradila, pravila i radila to što je radilo naš narod, ne Sveti Sava, slušajte me, naš narod, Pavke, u to vreme. Jel imaš ti objašnjenje za to? Oni mi kažu, pa nemamo. Pa dobro, čemu mi ovde pričamo? I onda se dosete neki pametni ljudi, dovedu nekog fašistu, ko što je Grigorije Ostrogorski, koji je od onih istih ljudi o kojima ti ja pričam iz Indije, Arijevaca, o kome ti pričamo, prvoj kasti, koja je došla i naručila da izbriše kulturno-istorijski naše dela. Isto je bilo i sa komunistima koji su došli, ili s ovima koji su bili pre komunista, isti đavo.
gde su se oni infiltrirali, samo mnogo manje pred drugi svetski rat, jer je opet bila slobodna reč, ljudi su se borili, izlazili napolje i tako dalje. I 18, mislim, bili su delovi ljudi koji su im oponirali, ali ne puno. A za vreme komunista mi smo, ne za vreme komunista, za vreme te grupacije ljudi, uopšte se nije radilo o komunistima. Radilo se o grkovlasima, helenima, hinduistima, nazovi kako god hoćeš, oni su uspeli da zaustave totalno bilo kog Srbina.